Priroda nije više ono što je nekad bila. Drastične klimatske promjene i sve veći procenat zagađene prirode definitivno su opasan alarm majke prirode da moramo naučiti da se kontrolišemo. Deca nisu dovoljno edukovana, kako u školama, tako i od strane roditelja, i dovodimo sami sebe u problem da sljedeće generacije još više zagađuju okolinu. Sve je to naša krivica i pre nego što bude kasno moramo se trgnuti i učiniti nešto. Ovo je priča upravo o tim ljudima koji rade nešto u korist majke prirode, a ne protiv nje. Branislav Bogojević je predsjednik udruženja Harmoni i suvlasnik firme Esotron, koji se svi zajedno bore protiv ovakvih stvari, protiv nedovoljne edukacije i protiv zagađenja životne sredine. Stoga je u Đurđevu proteklog vikenda i održana manifestacija u to ime. U prirodi dosta radimo akcije po pitanju da eventualno neke hemikalije i sredstva koje bi mogli nauditi divnim životinjama. A dobro se zna da domaćinstva, nažalost, u stanovima bacaju tu isto ulje u WC šolju, iz WC šolje prolazi u kanalizaciju i završava u Dunavu, a to nije dobro za ribe. Ovo je manifestacija, danas je namenjen dan zdrave ishrane, sačuvati planetu i odnos prema divnim životinjama. Mi ovde postojimo svi da bi ostavili svetlići trag i da bi život posle nas negde bio lepši, kvalitetniji i da svako koliko god može učini svom nekom mikroplanu, da bi taj makroplan stvarno jednog dana bio onakav kakav treba da bude. Ljudi apsolutno nisu svesni toga koliko je bitno da i naše životinje jedu zdravu hranu, jer kao što svi znamo, svi smo mi deo lanca ishrane i samim time što smo mi na vrhu tog lanca najranjiviji smo, jer ukoliko su životinje i priroda zagađene, i mi ćemo biti. Znači te životinje koje se kolje, te životinje koje se jede, zavisi kako se hrani, kako se drži te životinje, kako se kolje, koliko se jede, koliko se ubije. Znači to je jedna velika tema koje ljudi uopšte nisu svesni. Upravo dobrom edukacijom dece pravimo i dobru osnovu za lepšu budućnost, a ova deca imala su i šta da nauče. Pa vidio sam mnoge životinje i mnogo toga lepog i životinje trebaju se čuvati i ne trebamo ugrožavati njihovu životnu sredinu. Videla sam kako ljudi čuvaju razne životinje i treba da čuvamo životinje i da ih poštujemo. Balans prirode je totalno poremećen, šta više ne postoji uopšte. Jako je u lošem stanju i mi moramo da joj pomognemo, prvenstveno polazeći od svojih grešaka. Priroda je u tako loše stanje, ne samo priroda, nego i životinje, balans je skroz poremećen. Znači nema više balance kod nas, nema ovo, nema ono, životinje izumiru, cijele vrste izumiru i sad mi trčimo po te par komada koji još ostane. Znači nije jedan zdrav odnos prema priroda. 20-ak autobusa stiglo je iz čitave Srbije sa dečicom prilično mladog uzrasta i upravo njima je sve ovo i posvećeno da saznaju što više korisnih stvari i da od najranijeg perioda rade prave stvari za sebe i za druge. Nažalost, ali radi se na tome na edukaciji dece, znači na naše dečice, videli ste da su to uzrasti obdanište, školice, tu ima 20 autobusa deci iz čitave Srbije, znači ne samo Vojvodine, gde pričamo deci odnos prema prirodi, prema životinjama, da ne uništavaju prirodu, da ne bacaju smeće, da znaju šta je organsko, šta je neorgansko, da ne bacaju plastiku u prirodu i da tako rastu. Jedino ćemo tako sačuvati majku prirodu, inače kako smo nastavili neće biti dobro za čovečanstvo i šta ćemo ostaviti njihovoj deci. Ne trebamo bacati smeće u prirodi jer je zagađujemo. Naučio sam danas da ne treba ubijati životinje, da ne treba jesti i da ih ne treba baš tako dugo kerove, mačke i pse držati u oboru, u kućicama, zavezati ih i treba ih pustiti slobodno i da žive lepo. I ako vidite da nema jedna životinja hrane, da priđete i da im date nešto. To je sve. Videla sam kako ne trebamo da ubijamo životinje
i kako trebamo da ih pustimo da žive. Po principu svi za jednog, jedan za sve, kada bismo se svi ponašali, sve bi bilo mnogo efektivnije i kada bi svako dao predlog za zdraviji život i sam život bi bio zdraviji. Ako imate u porodici, znači počev od roditelja, od onih kojih vas vaspitavaju, od nastavnika, od okruženja, da svako da po neku sugestiju za kvalitetniji i bolji život, taj život će sigurno biti lepši i bolji. Nažalost, mnoga deca ne znaju odakle mleko dolazi i to je prvenstveno greška neobazrivih roditelja. Mnoga deca ne znaju odakle dolazi mleko. Misle da je iz Tetrapaka. Stvarno nije šala, veliki grad u Beogradu bukvalno misle da mleko dolazi iz Tetrapaka, jer roditelji ne rade na tome, njih briga, puštaju, oni igraju igrice, edukuju se kako se edukuju u školama, nažalost i školstvo se tu malo izmenilo, da ja sad ovom prilikom apelujem da bi trebali da uvedemo neki čas o prirodi malo ozbiljnije vezano za ekologiju. Monika je oduševljena koliko su deca zapravo pametna i koliko mogu da upiju informacija za kratko vreme. To su dece koji su išli u školu, u čuvari priroda i mi vidimo koliko vole, koliko sa srce, oni to baš i upije, oni jako puno znaju, ja se čudim koliko znaju i koliko vole. Tako da sad, ja mislim, mi smo na dobrom putu, eto, naša budućnost su dece. Iako su deca veoma zainteresovana za sve i sve ih zanima, nažalost roditelji nisu. Ali naravno, u moru nezainteresovanih ima i onih kojima je veoma drago zbog ove manifestacije. Kada vi deci ponudite nešto pravo i dobro, oni će to prihvatiti. Evo ja gledam ovu dečicu ovde, to oni se smeju, oni uživaju, oni ručkaju, ne vidim da niko pravi neku facu, da niko pljuje, međutim, žao mi je što moram da kažem, roditelji su vrlo nezainteresovani. Pa ne znam šta da vam kažem ovako, šta bi bilo najprikladnije za ovu priliku, ali ovo su izvanredne stvari. Evo, ja sam sad malo pre gospođu Moniku hvalio u tom smislu kako je to sve funkcionisalo. Kad je ona došla ovde, kakav je otpor bio ljudi, nije bio javni, ali je bio onaj, kako da kažem, podsvesni otpor, kao, u stvari to je naš otpor promenama i hvala je Bogu što je ovo zaživelo i što se ovo dešava. Mislim, ne bi ja sad tu izdvajao nešto pojedinačno da pričam, nego ovo cela atmosfera je jako pozitivna. Ne da dobar, nego predobar, kako da kažemo. Ne možeš ga bolje da pohvališ nego ovo što je. Onaj ko nije došao da vidi, on i ne zna šta je to. Samo da ima više ovako nešto. Ovo je nešto fenomenalno, stvarno. Ovom prilikom bi hteo da zamolim roditelje, znači ne apel, nego da zamolim roditelje da rade na tome, da priče sa decom. Način na koji razmišljamo, način na koji učimo druge i način na koji obraćamo pažnju sami na sebe su veoma pogrešni u današnje vreme. Da li će se to promeniti ne znamo, ali ukoliko hoćemo da u martu kada dođe proleće naše ulice budu zelene, moramo prvo svoje đubre da počistimo za sobom.